Pozdrav drugari, nadam se da ću vam i ovog puta poslužiti. I prvo što ću da kažem, hvala vam. Hvala što i vi meni služite na neki način, a na neki način i ja vama, jel tako? Nekom dam ideju, neko nauči nešto, tako da smatram da je ovo stvarno onako, kako da kažem, obostrano zadovoljstvo i vama i meni. Pravit ćemo nešto sa krompir batatom, on je izuzetno zdrav. Ako ne znate o njemu nešto, upišite to na Google i proguglajte, pa ćete da vidite koliko je to baš dobra namirnica, ja znam. Mislim da će se s tim baviti onda satno, pošto stvarno ima dosta stvari. Jeste. Ja sad znam da je to malo onako za naše ljude, kako da kažem, čudno je sad mi da jedemo batat. Ali mi nismo prije bili toliko u mogućnostima da dođemo do tih stvari. Sad stvarno tog ima svakdje da se nađe. A šta je još bolje? Ove godine sam ja mojoj mami odnijela proklijali batat i nadam se da će ove godine uspjeti. Pa ću u jednom od videa reći da li je ona uspjela to, znači, u Bosni da uzgoji. I evo ovako izgleda, znači, batat krompir, i vidjela sam, znači, u Sremu su uzgojili ovaj krompir, tako da ništa nije više nemoguće, a ovo je toliko bogato, ovo je blago, iskreno da vam kažem, pravo blago. I svi koji ste u mogućnosti, pokušajte, proučite i vidite kako možete, ne sadi se kao obični krompir, to ću odmah da vam kažem. Sad će vas ovo možda reći koja je sad briga kako se sadi krompir, ali eto kažem nekome ko u mogućnosti da proba, eto, može sam sebi da napravi, jer jako jeste skup, ali ja opet kažem, nije skupo ponekad pojesti nešto zdravo, jel? Kupit nešto što je veoma zdravo i dostupno je, kažem, svima ipak. I u auto uvijek se stavljaju na najskuplja ulja i gorivo i sve. A jeste, to je naš narod, kako da kažem, naš narod. Pa mislim da su tako u suštini svi. Svi nešto gledaju da kupe nešto jeftino. Mislim, ne kažem, mi smo navikli na našu hranu i ja se isto hranim ono standardno. Ali volim nekad nešto i drugo da probam. Zašto da nekad vidim još koliko je to zdravo? I hvala Bogu, eto, mogu da dođem do toga i da sebi priuštim. Pa što da ne isprobamo? Ja, vidite kako je kod mene stvarno šaroliko. Ima svega i svačega, tako da, da kažemo, zadovoljimo svakoga, prvenstveno svoju porodicu i sebe. Pokazat ću i ovako kako koji je to kuskus koji ja koristim, i to je jedan od sastojaka uz batat. Ovako ima da nađete sigurno u DM-u, to sam sigurna, i u običnim ovim prodavnicama dole kod nas, ja sam vidjela, da sad ne pominjem imena. I na primjer, ovo isto ja ovdje kupujem. E sad, čemu je razlika između ova dva? Samo da pokažem u čemu je razlika, vjerovatno vidite boja. Ovo je, kako da kažem, bijeli, a ovo je integralni. Čak na njemu i piše da je kako da kažem, integralni. Pa vi po želji, ja nekad spremim ovaj, nekad onaj, kad koji imam i kad koji nađem. Kuskus znamo svi da se ne kuva. Znači, uspijete ga ovako. Možete odmah da ga malo posolite. Ja ću vam napisati tačne sastojke koliko sam ja koristila i vidjet ćete na kraju koja je to količina. Za nas troje spremam. I to je, znači, u opisu ispod videa. Kliknete na naslov i sve vam fino dole izađe koliko sam ja čega koristila. I sad je potrebno da uključite i rernu na 220, 250 otprilike. Pošto ćemo batat da malo propečimo, popečemo. Možete ga čak i u tiganju propržiti, tavi, kako god hoćete. I potrebno je vodu samo da stavimo da proključa. E sad, koliko vode, jako je malo nezahvalno, ali tu ne možete puno pogriješiti. Kad stavite ovaj kuskus, vidjet ću, ja ću vam to sve pokazat. Znači, sipat ćete samo preko njega vrelu vodu i ostavit će, evo, kao što ste vidjeli na njemu, kako i piše, evo, čisto, znači, da vidite, 5 minuta on se spremi. Znači, potrebno da 5 minuta odstoji. Pogledajte kako se ovo brzo sprema. Sad ćemo da očistimo krompir i da ga isjeckamo. Potrudila sam se baš zbog ovih, kako da kažem, početnika koji nikad i nisu možda spremali kuskus. Evo, tačne mjere ćemo da odmah ovdje kažemo. U stvari, napisat ću vam. Sipat ćemo, znači, sad samo preko vrelu vodu. Samo malkice ću da promješkam. Možete samo povremeno, da vam se previše ne stvrdne, možete ga samo čisto malo tako promiješati. Evo, vidite, već on je... Samo malo da odstoji, kažem, 5 minuta da nabubri, i to je već spremno za šta god ga koristiti. Sad ćemo, znači, sam rekla da uključimo rijernu, jesam. Sad ćemo samo da nasječemo ovaj batat krompir.
Krompir smo isjeckali. Sad ćemo ga fino samo puljiti. Da li ćete koristiti obično ulje ili maslinovo, to je po vama. I otprilike 1-2 kašike bit će dovoljno. Od začina po želji, ja ću sad staviti ovog puta samo soj biber. Naravno, to poslije možemo još da dodamo po ukusu. Još malko to samo izmiješamo i stavljamo na tepsiju gdje smo stavili pek papir. I stavljamo u prethodno zagrijanu rejernu da se ispeče. Ja mislim da će biti dovoljno 10 minuta, možda i prije, samo pripazite. I vidjet ćete kad je to gotovo, onako kad dobije finu boju kako vi želite. On je jako brzo mekan, brzo se sprema. Evo ovako prije pečenja, znači malo ga ovako rasporedite i vidimo se kad bude pečeno. Ovo je sad što možete da dodate ovom jelu, a i ne morate. Pošto ja imam ove sastojke kući i želim da još obogatim ovo jelo, ja ću ovo dodati. Znači vi možete samo od ona dva sastojka da napravite svoje jelo. Ovdje imam limun koji sam iscijedla, jedan avokado ćemo isjeći. Pazite, kad avokado kupujete, znači teško je naći da bude baš zreo, ali rekla sam da to uvijek možete da kupite, da kući stavite blizu banana, jabuka, šta imate, one fermentiraju i tako da za par dana, dan, dva dobijete već zreo avokado. Uvijek malo promiješate. Vidite kako se on slijepi, ali nije to problem, poslije to možete rasturkaškom. I avokado kako ćete isjeći, to isto znači po vama, po vašoj želji, sitnije, krupnije, kockice, kako god. I sad je potrebno da ti sa ovim limunom, znači sa ovim limunom da ga prelijemo. Samo malo izmješkamo da on ne bi potamnio. Evo, krompir se peko nekih 10 minuta, moji momci vole kad je to malo reš pečeno. I ja sam odmah to sipala ovdje u ovaj kuskus, pa ćemo to sad samo fino da izjednačimo i da izmiješamo i serviramo i probamo. Dodat ću samo još jednu kašiku maslinovog ulja, vi ovo po želji. I ako bude bilo potrebno još, znači soli i bibera, a ja znam da će sigurno kod nas trebati, evo sad ćemo da probamo, vidjeli ste, znači samo sam od ozgo prelila ovaj avokado da bi malo izgledalo na slici ljepše, ali to možete jednako da sve odjednom sve izmiješate ako ne želite da to ovako izgleda. Šta još možete ovdje da dodate, balsamico sirće, ali to je po želji. Možete još dodati paradajz i možete stvarno svašta, ali evo ovo je nešto onako najprostije da kažem. Dodala sam još malo soli i bibera ko što se vidi i sad ćemo to probati, a ovo je tako... Wow, ja to znam, ali napravite i vi pa saznajte i vi da li vam ovo odgovara. Odlično. Joj, ovaj iscijeđen limun daje poseban ukus. Probajte, znači ovakvu kombinaciju od srca vam preporučujem. Znači stvarno svima želim da ovo probaju, sprema se i brzo i lako, a ukusno je... Samo tako. Evo daću i mom sinu da i on proba za vas. Samo da uzmemo. Sad tamo sam sebi veliku kašku, a tebi sam malu, jel? Ali svejedno sad ćemo mi zasto da jedemo. Ali ovo je stvarno super. Ne znam kako ću ga nazvat, ali iskreno želim da ovo probate. Odlično je, stvarno. Ove kombinacije između ovih svih stvari je fantastična. Zdravo, ukusno, brzo se sprema. I lijepo ne izgleda. I lijepo ne izgleda i riješena jedna dilema. Prijatno, drugari, hvala vam.